Kao što sam rekla, sa nama u studiju mlada recitatorka koja je osvojila plasman na gradsko takmičenje u okviru manifestacije Pesniče naroda mog 22. aprila, učenica 3. razreda osnovne škole Vojislava Oka Savić, Lara Paunović. Dobar dan i dobrodošla. Dobar dan, hvala. Laro, da li si do sada učestvovala u ovom takmičenju i kako su tekle pripreme? Pa, prvi put sam učestvovala ove godine. I tekle su pripreme super. I ovom prilikom bih htjela da pozdravim moju učiteljicu Bobanu Pavić, sa kojom sam svakog dana od skoro prvog razreda vežbala moju pesmu. A koliko te zanima i koliko voliš poeziju, nije baš toliko aktuelna kod tvojih drugara? Pa, ja jako volim da recitujem i volim da čitam knjige i tako je moja učiteljica primetila kako ja umem da recitujem. I... Dobro, a koju si pesmu izabrala za ovu priliku? Pa, ja sam izabrala pesmu Larina Šara koju mi je smislila pesnikinja Elizabeta Georgijev. Da li ti se sviđa ta pesma? Da, jako mi se sviđa i volim je. I... Koliko je bilo neophodno da ju uvežbaš? Pa, uvežbavala sam je od prvog razreda i sada je baš lepo znam. Dakle, pune dve godine? Pune dve godine. Dobro, hoćeš da nam izrecituješ? Naravno. Hajde da čujemo. Čuj i počuj, veliki i mali svet. Nežna Lara snove šara, nasmejano spretno dete. U tišini pod zvezdama, na konjiću sjajnom, Lara mašta, Lara sanja, Lara čudalavi. Pjestom sreće ona šeće, baš su lepi njeni snovi. Otvara oči ko nebo plave, ljubavlju plete sunčeve zrake. Larina pesma počinje lako, uz pokrata se poveži polako. Sa radoznalim očima već se glasno čuje, jer slova pevaju, jer brojevi bruje. Larina pesma je škola, Larina pesma je igra, Larina pesma je moda, velika i mala briga jedne slatke devojčice. I svašta može da se doda, da se oduzme isto tako. U pesmi koja nestašno luta, u pesmi koja sa radošću pluta od škole do kuće, od kuće do škole. Savršeno mirno more u kojem svi redom Laru baš vole. Jer spretna Lara snove šara. A kad padne veče, kad se mesec uvuče sa još dve, tri zvezde pod Larino ćebe, novu knjigu Lara k sebi privuče, nežno i brižno, samo da ne ozebe. Pa krenu na put devojčica i knjiga, na koje samo knjige znaju da odvedu. Uz šarane snove, slike i priče, novu avanturu zajedno predu. Spretna Lara snove šara, iz čudesa savašara. Lara raste, Lara raste, prestižeći nežne laste. Kao oblacima leti Lara, da nove snove znanjem stvara. Hvala ti puno, Laro. Prelepa je pesma i želimo ti puno uspeha na Republičkom takmičenju. Hvala vam. Sada da pogledamo zajedno kratko jedan spot.